bežim im skokom za dlaku od mača. Začas me ne vidiš ti, kradem što ne mogu kupiti. Baš sve tačnije, klisnem za dlaku od vojske. Stvarno im nije štos, sve njih baš je briga što sam švorc. Košar, ološ, nitko. Gle sad, momci, tu vas čekam. Udio me gde je mekan. Nako veš taj fin, jasno mi je sve. Sad dobro bi mi došao drug. A šteta što na dnu je sada ladi. Za kriminal ima velik dan. Sam na svetu s tobom šta da radim. Da bi bio živ, hranu kradem im. Pričat ću o tome neki drugi dan. Imaš stepenice, znaš? Šta je tu zabavno? Skokom za dlaku od ropstva bežim pred armijom tom. Od sad idem s drugim imenom. Skokom za dlaku od sablje, bar si, ja ne vidim sram. Mislim da malo ću da prošetam. Drž ga! Vandal! Abu! Skandal! Nemoj da se žestiš. Vraćaj se! Vidiš da je redak slatki. Da bi bio živ, hranu kradem im. Inače me vole baš. Wow! Zajedno na 3. Zajedno na 3. I skok. I skok. Zašto me imitiraš ko papagaj? Motka. Beži, skloni se! 1, 2, 3! Izvini. Ja ne mogu. Hej, stari! Gledaj me. Gledaj me. Ti to možeš. Drži je! Svaka čast. Hvala. Skokom za dlaku od konja brišem pred gomilom tom. Trikom ja napad izdržim. Hitri, ali ja sam brži. Ajmo, da li da se predam, ipak ja se ne dam. Potreban je samo skok.